Kakvi su to ljudi bez duše? Šta je to? Jednostavno nemaju dušu. Šta imaju? Na osnovu čega se kreću, žive, dišu? Pa fizičko telo, jednostavno samo fizičko, ljušture. Znate, ja kroz ta svoje proučavanja shvatio sam da, a imao sam i prilike da čujem od ozbiljnih ljudi, i nevjerovatna stvar da se podudarile priče od više ljudi za nekoga ili za više ličnosti koji su bukvalno isto govorili, ovo nije moj sin, ovo više nije isti čovjek i ostale stvari. Imao sam prilike da slušam čovjeka, Amerikanca, koji je 70-80 godina, tako ran, YouTube nije postojao još, ali ta emisija se pojavila. Znate, mnogo emisija nestanu, kao što i moja gomila emisija je nestalo sa YouTube-a, ne možete da nađete. Kod se Milan Nikolić ne može da izbaci, ali čak i emisije su nestale, a i ta emisija ne mogu da je nađem, i gomilu, veliki broj tih emisija koje sam ranije imao, mašta tražio, ne mogu više prenaći. Taj čovjek je tih godina govorio i smeškao se i kaže, o čemu vi pričate? Kaže, pa sad je već četvrta generacija bio ljudi. Prvi genetički modifikovan čovjek je napravljen 1939. u nacističkoj Nemačkoj. Znači, 80. godina je bila četvrta generacija. Koja je generacija danas? Genetski modifikovani ljudi koji uopšte nemaju dušu, koji se ponašaju potpuno kao mašine. Uglavnom je to vojna industrija iskoristila i ubacila u neke vojne svoje eksperimente. Međutim, tehnologija koju mi danas znamo, vjerojatno kasnije, koja je poznata ljudima, kasnije 30-40 godina za onom svaničnom pravom koja nama nikad neće biti predstavljena. Ljudi bez duše, evo ja ću odgovoriti lako, vide se po očima. E, kako? Kako su? Pa evo, onda ću ljudima kažem da li ste na svom duhu ili niste, idite ispred ogleda i gledajte sebe u ogledalo. I vidite da li možete izdržiti taj pogled. Ako možete i ako ne možete, što? Dobri ste. Aha. Neko će imati veliki napor, određeni ljudi uopšte sebe ne mogu da gledaju u oči. Ne mogu, to su ti, jel, bez duše? Ne mogu se gledati u oči. Ne mogu da se gledaju u oči. Jednostavno, eksperiment. Eksperiment, nije to eksperiment, to je proba. Idite i stanite ispred ogleda. Zašto? Većina ljudi danas ne voli sebe. Ne voli to što vidi. Da. Šta je s njegovom dušom? Da li duša zna da napusti telo? Duša možda bude okupirana pod entitetima. Nažalost, veliki broj ljudi koji je jako duhovan je pod entitetima. Zašto? Pa zato što đavo te čeka na svakom koraku. Što si više duhovan, sve su veći napadi. I u nekom trenutku, znate, ova civilizacija je materijalna. I sad neko, nema veze. Uzet ću. Prihvatit ću. To su sitnice. Su opasne sitnice, koje, nažalost, mi, kad uđete baš u religijezne ljude i pitate koji su onako duhovno jaki, on će vam reći jednostavno, demon je prejak za čovjek, za današnjeg čovjeka. Prejak. Lako ga smota. Da, možemo u stvari samo tražiti zaštitu od Boga, mora biti jako konektiran. Pa da, sveti duh. Prži sve. Ne može. Onda i napadi prestaju. Znate, ne može. Ko udari na sveti duh, ne bi mu bio u koži. Jer civilizacija koristi sveti duh. I koristi ga kroz rituale, ova civilizacija koju mi znamo. I zato su sve te, vidjet ćete svuda se radi rituali. Da bi se nešto ostvarilo, oni radi kroz rituale. Sve te mistične organizacije i bilo šta, čak i religijosti. Oni radi kroz rituale da bi prisvojili sveti duh i rad. Čovjek, Bogu čovjek, ne treba mu rituali, ne treba mu ništa. Jer sveti duh ide kroz njega. I zato će svaki čovjek koji ima dušu moći sebe lepo da pogleda i da kaže, volim te. Koliko ljudi danas voli samog sebe? Jako malo. Ne zna. Danas ljudi vole egoistično sebe. Egoistično sebe vole. Vode tako što uđete na Instagram ili bilo šta svi... Vole neku projekciju u stvari, neku lažnu sliku. Pravi lažnu sliku u sebi. To nije on. A ko voli sebe? Staniš ispred njega, to sam ja. Kakav sam, takav sam, to sam ja. Da. Volim sebe. Voleti sebe je poduhvat, znate? Veliki poduhvat. Jer kad zavoliš sebe, ti ćeš dopustiti da te neko voli. Tad ti se duša obradi. A kad ti iskreno zavoliš nekoga, to je Božji blagoslov. Da, sviđa. Put ljubavi je jako jednostavan, ali teško prihvatljiv od današnjeg čovjeka.